Svima vama se bar jednom u životu desilo da neke životne prilike, okolnosti vas udalje na neko vreme od treninga. Taman uđete u vrhunsku trenažnu formu i nešto vas odvoji od treninga na 1, 2, 3 ili više nedelja. Upravo taj period netreniranja koji kraće ili duže traje stručno se naziva detrening i on predstavlja fenomen kontraadapcionih promjena koji nastaju upravo u periodu netreniranja i nevežbanja. Sve ono što ste pozitivno stekli treningom, dakle veća mišićna masa, snaga, brzina, izdržljivost i tako dalje, sve se to postepeno gubi u tom kraćem ili dužem periodu netreniranja, odnosno detreningu. U ovom videoklipu ja hoću da se pozabavim malo više sa snagom i mišićnom masom u detreningu. Dakle, šta se događa sa snagom i mišićnom masom kada nekoliko nedelja ne treniramo? Idemo prvo da vidimo šta se događa to sa snagom. Odmah da vam kažem, stručnjaci se, odnosno sve studije se slažu da neće doći do značajnijeg pada u snazi u toku nekoliko nedelja. Dakle, u toku 2 do 3 nedelje neće doći do značajnijeg pada u snazi. Kod početnika, ajde početnike sve da nazovemo one koji imaju do 6 meseci trenažnog staža, dakle studije se slažu da neće doći do značajnijeg pada u roku od 3 nedelje nevežbanja. Dakle, nema pada nekog značajnijeg u snazi do 3 nedelje nevežbanja. Pokazat ću vam jednu izuzetnu studiju koja, evo sad ćete upravo vidjeti dijagram, koja traje 24 nedelje i koja je uključivala, kao što možete vidjeti, grupu A i grupu B. Grupa A vežbača je vežbala konstantno 24 nedelje, dok je grupa B vežbala 6 nedelja konstantno, pa je pravila pauzu 3 nedelje, pa 6 nedelja vežbanja, 3 nedelje pauze i opet 6 nedelja vežbanja. Kao što možete da vidite, na kraju 24 nedelje razlika u procentu maksimalne snage kod jedne i kod druge grupe skoro i da nema. Ovde se jasno vidi da upravo taj detrening, taj period netreniranja, u ovom slučaju kod grupe B, to je bilo 2 puta po 3 nedelje, čak dugoročno promoviše mnogo veću maksimalnu snagu. Što se tiče ostalih vežbača, mislim na one srednje i na one napredne, sve studije se slažu da kod njih neće doći do značajnijeg pada u snazi u roku od 14 dana, znači 2 nedelje. Nakon toga dolazi do drastičnijeg pada u snazi. Pojedine studije su primetile da kod profesionalnih sportista, iako neće doći do značajnijeg pada u snazi u toku te 2 nedelje detreninga, ipak dolazi do značajnijeg pada u toj sport specifičnoj snazi tipa eksplozivna snaga, amortizujuća snaga i tako dalje. Dobro, to je bilo sve za snagu u detreningu. Ajde da vidimo sad šta se događa sa mišićnom masom. Idemo opet da vidimo šta se događa kod početnika. Naime, ovde studije se ne slažu. Pojedine studije kažu da neće doći do značajnijeg pada u mišićnoj masi, odnosno do atrofije mišića u roku od 2-3 nedelje detreninga, dok druge studije čak kažu da neće doći do značajnijeg pada u mišićnoj masi od 3 do 6 nedelja. Zamislite. U svakom slučaju, šta god da je istina, morate da znate sledeće. Svi ste vi primetili da ako napravite pauzu od nekoliko dana ili 1 nedelje, primetit ćete da vaši mišići nemaju više onaj obim, nemaju više onaj tonus. Kada pipnete ruku, izgleda manje nego kao kad ste bili u jeku gruvanja. Možete to i vizualno, dakle i po dodiru da primetite. Šta se tu događa ako ne dolazi do atrofije mišića? Naime, tu dolazi do smanjivanja skladišta mišićnog glikogena i vode. Sad ću vam pokazati na sledećem dijagramu kako se menja mišićni glikogen tokom 4 nedelje detreninga kod
profesionalnih plivača. Kao što možete vidjeti u prvoj nedelji, vidite koliko iznosi mišićni glikogen u gramima po milimolu. A pogledajte u četvrtoj nedelji koliko je spao za 40%. To vam samo govori koliko dolazi do velikih promjena i oscilacija u mišićnom glikogenu i vodi, naravno. Na drugom dijagramu želim da vam pokažem kako se menja u procentima hipertrofija kod nove studije koja je trajala isto kao i prva ona 24 nedelje, gde u ovoj studiji opet imate dve grupe vežbača, grupu A koja vežba konstantno 24 nedelje i grupu B koja vežba 6+3, 6 nedelja neprestanog vežbanja, pa 3 nedelje netreniranja, pa opet 6 nedelja vežbanja, 3 nedelja treniranja i na kraju 6 nedelja vežbanja. Iz ovoga se dijagrama veoma lako može izvesti zaključak, a to je da ovaj D trening koji je upražnjavala grupa B, čak 2 puta po 3 nedelje netreniranja, dakle nema nikakav značajniji uticaj na pad hipertrofije gledano dugoročno, već upravo suprotno. Taj D trening čak promoviše veću hipertrofiju nego što se očekivalo. Dakle, još jednom, početnici su sigurni sa mišićnom masom, dakle u roku od 3 do 6 ili 2 do 3 nedelje, kako pojedine studije kažu, neće doći do atrofije mišića. Doći će samo do pada mišićnog glikogena i vode, ali na sreću čim se vrate na trening, to skladište mišićnog glikogena i vode se brzo vraća. Što se tiče ostalih vežbača, onih srednjih i naprednih, kod njih je situacija sledeća. Ovde se studije slažu da neće doći do atrofije mišića za 14 do 16 dana detreninga, odnosno netreniranja. Nakon toga više nisu sigurni i doći će do značajnije atrofije mišića, dakle nakon tog perioda. Jedna studija je pratila profesionalne power liftere sa 8+ godina trenažnog staža i tokom 2 nedelje netreniranja, odnosno tokom 2 nedelje detreninga, zabeležili su smanjenje za 6% mišićnih vlakana tipa 2. Njihova telesna kilaža je ostala ista i ovde se spekuliše da je došlo do smanjenja mišićnog glikogena i vode, a ne do atrofije mišića. Da još jednom ponovim, i što se tiče mišićne mase i što se tiče snage, ukoliko napravite nekoliko nedelja pauze, znajte da to neće značajno uticati na vašu snagu i na mišićnu masu. Odmah kada se vratite vašoj staroj trenažnoj rutini, odnosno treniranju, sve će se to veoma brzo povratiti. To bi bilo sve što se tiče detreninga za ovaj videoklip. A vi nemojte da zaboravite da ako želite da trenirate sa mnom, dakle bilo koji da vam je trenažni cilj, poboljšanje fizičkih performansi ili jednostavno nabacivanje mišićne mase, skidanje telesnih masti, nije bitno, slobodno me pozovite i svakako ćemo se veoma brzo dogovoriti o našim zajedničkim terminima vežbanja. Ako iz nekog razloga ne možete da vežbate sa mnom, uvek možete da me pozovete i da naručite da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane, a naravno za sve one koji žele posebno da ojačaju svoje jezgro, na raspolaganju im je za naručivanje DVD pod nazivom Iron Core. Sve informacije o mojim uslugama kao i moj kontakt naći ćete ispod videoklipa. Srećna nova godina, sve najbolje u 2019. i vidimo se uskoro.